Ajde, ptičica, kitec, gotovo. Daj se, okreni si! Ajde, ptičica, kipec, gotovo! Okay. E sad ću ja zamoliti vas. Netko pridrži naočale dok ja stavim kacigu jednu. To sve da izgledam. Sada se moram to... Nek budu izgledati. Samo mi treba poniti za skor. Za ovo.
evo, lepila se kao. Ajde, ptičica, kipec, gotovo.